Lajkujte klip ako imate bar jedan win u Fortniteu. No klip. I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi klip. Za danas sam za vas spremio, kao što znate, novi challenge, ali pre nego što vam kažem u kojem challengeu se radi, želim da vas pozovem na Gamescon. Ove godine Gamescon u Beogradu, Beogradski sajam, hala 1, 1A i 2, 6. 7. i 8. decembar, to je petak, subota, nedelja, bit ću sva tri dana tamo, znači prvi put sva tri dana na, kako se zove, sajmu, slikat ćemo se kod Vajčarka na štandu, zato obavezno dođite kod Vajčark, znači kako uđete na Gamescon, plus gde je Vajčark, dođete, slikamo se, zajebavamo se, razumete, takođe bit ću i kod Rura, organizuje se jedan Fortnite turnir koji ću ja da igram, a koji vi možete isto da igrate, imate u opisu sve, tako da brzo postite opis. Za današnji challenge sam spremio samo CV Rarity, znači sve što je sivo ja mogu da koristim i ništa drugo. Bilo je jako teško, bilo je jako napeto, na samom kraju je bilo jako napeto. Pogledajte klip do kraja, a mi idemo u klip. Bam! I veliki pozdrav svima ljudi, kao što vidite, evo nas u novom challenge-u, danas radimo challenge samo siva oružja, tako da ono, ja se nadam da ćemo uspjeti, nikad nisam uradio ovaj challenge u novoj sezoni, u staroj je bio lagan, ali u ovoj novoj će da bude jako težak, zato što ima jako malo stvari koje ja mogu da koristim, tako da evo je prva stvar koju možemo koristiti je M-ka, nadam se ćemo prvi da sletimo na nju i da je pokupimo, tako je, naravno, uzimamo M-ku. Sad ovdje imam se i svašta što sam prvi put ušao na account posle godinu dana, ali nema veze, ovdje uzimamo chest, chest daje, pa da, naravno da daje nešto u buj, da imamo što će ovaj chest da da, nažalost ne možemo da se healamo, možemo samo bandaže da koristimo, pogledajte šta daje se onaj chest, pa da li je to normalno ljudi moji, gledajte šta daje chest, nažalost neko nam je došao na našu kuću, jako je low. Negdje nam je pobjegao bata. Okej, bata nam je mrtav. Zašto nije popio shield, meni to nije jasno. Ali ajde, nema veze. Ubili smo batu. Gle, šta ima čovjek, balba. Ma daj čovječe, ja to ne smijem da pick upujem to, brat. Ne smijem koristim. Nije fair. Ovaj CV challenge stvarno nije fair. Okej, nisam dobacio. Ali ova bomba rešava. Ova bomba pravi havariju. Gledajte sad ovo. Znači, obratite pažnju na bombu. Ono što je uradila ova bomba je uplašila protivnika da ne ode negde. WTF. Bra, ubili smo sve, ali nemamo više healova. Ovaj, nemamo pump, da, to sam teo reći. I ovde pojeli su sve pečurke, pa da li su oni normalni? Sram je bilo, uzeli smo ovo, nisam teo da uzem, majke mi. Ok, ako ovdje nema nikog, smorit ću se jako, znači, ako ovdje niko nije sleteo, onda mislim stvarno, a mislim da jeste. Samo je negdje otišao bata, a mi ne znamo gde, probat ćemo da ga nađemo od uzgore. Evo ga, tu je, čujemo ga. Sine, gde si pošao, daj taj tactical. Daj ključe od Mercedesa, daj tog Rolexa, sve daj. Okej. Imamo 999 drva, nice. Okej, ljudi moji, posle pola sata trčanja kroz mapu, ja konačno nalazim neke ljude. Znači, verovali vi ili ne. Opa, stoja. Opa. Sine moj, pa ti letiš dole. Edite me. Pao sam, nemoj da me sprdaš da sam pao. O, je liki, nenormalno. Au. Nemoj da ga nekoga snajpovu. Lando ga neko snajpovu. Ne mogu da verujem odakle sam pao, ljudi moji.
Dobro sam ostao živ, bukvalno. Ovaj lik je bio bukvalno mrtav. Skinuo sam mu 100 healtha bio i posle sam ga opet iskidao. Kao što rekao, posle pola sata lutanja. Bukvalno, ali nisam lutao, nego sam lutao. Kako sad to da vam objasnim, a da skontate. Trčao sam kroz mapu kao mental pola sata, nisam mogao nikog da nađem, da ga bijem. Jao, sad smo konačno naišli na lika nekog i... ispostavio se da lika, ono. E, druže, ajde, nemoj to da radiš, molim te, nemoj to... Gliko. Si normalan? Gledaj kako nekto ovo je ladno. Ja ne mogu da verujem kakvi su ovo ljudi. Oni samo grade i grade i ja padam i padam. E, pa to neće da može tako. E, druže moj, pao si dole. Kolega, pali ste. Odakle, gledi, gdje je on otišao? A ovaj nije normalan, majke mi mile. Ovo jako je normalan, ljudi, pa ja brišem Fortnite. Kao što sam krenuo da pričam. Pula sata sam tražio ljudi, konačno sad se bijem s nekim, ali nema i dalje. I dalje ima jako malo ljudi. Opa, evo ga, batica. Upravo je bio lejzerovan. I umro je, to je to. Davaj, davaj, šta sve imaš tu? Uuu, lepo, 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 nećemo šildove, nećemo šildove. I nećemo je trepove, također. Gdje su ljudi? Ostali nam još dva protivnika. Ali oni imaju snajper, jedno ga lik. Tu nešto edituje ovo ono. Samo tiho, samo polako. Ju, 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 on me zeknuo, bata. Hoćeš da me rušiš, a? Dobro me zrušio lik, inače bi onaj snajpao, bata. Dobro je, preživeo sam. Ostao još jedan batica. Ovo je bilo napeto, ali lik je bio preloš, samo što sam ja bio još lošiji od prelošog. Od prelošeg ili od prelo, kako god. Još jedan batica, ostavio moje pečurke, sad ćemo mi njih da gricnemo, ne brinite se. Wow. Mada. Juuu. To boli. To boli, sine.
Ajmo, Batu, šta je? Bilo ti lijepo da me pucaš od gore, sad kad sam ja gore, šta ćemo onda, a? Reši, glupana. Samo sive puške challenge i sivo sve. Sve sivo challenge, ljudi moji. Malo je bilo dosadno jer ono, malo su, nisu bili toliko ono igrači, kako da kažem, izazovni, ali uspjeli smo da rešimo challenge. Ako vam se svidio challenge, bacite like i subscribe, support kreator PUBG YT, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao!